Recite mi, kako ide prodaja ovog jutra? Ovo jutro malo slabija, biće jače. Jel već duže vreme radite ovde na Pirotskoj pijaci? Pa jeste, 6-7 godina. Znači imate iskustva dovoljno, jel da? Kako nekako u ovim mesecima, kad je negde najveći intenzitet prodaje? Da li to bude vikendom ili već kad krenu tamo zimnice? Pa vikendom i jeseni, da. Mnogo se više kupuje. Sa šljiva kad izađe jabuka, kruša, domaća, jer mi dovozimo jedne i Smedereva dolaze, tako da. A sad ovde kad stigne naše, bit će bolja prodaja. Vidim, prodajete voće, kako se kreću cene? Koliko je šljiva, koliko kruška, šljiva jabuka? Šljiva 60, kruška 100, jabuka 100. Ima još nešto i krastavice 40. Tako da. Jesu vaši kupci zadovoljni, jer vam se vraćaju? Jesu, jesu, jesu. I to prezadovoljno. Jer ja sam sledio cenu da može svaći da kupi. A ne da digneš cenu pa od toga. Šta sve vi nudite vašim kupcima? Pa moji kupci uglavnom nudi ono što se nudi i na ostalim pijacama. Znači sve vrste voća, onda malo riblje konzerve, onda sušeni proizvodi, orasi, bademi, lešnici, suvo grožđe, aronije, smokve i ovo suvo voće što ide sezonsko, pasu, pirinaš, sve vrste, masline na merenje, kese, sve vrste i uglavnom to je to. I onda to je papir, salvete i to što se nudi na ostalim pijacama. Kakve su cene kod vas? Pa cene su onako dosta stabilne, pošto mi godinama radimo sa nekom minimalnom maržom, tako da su cene dosta pristupačne, pa ljudi onako dolaze i kupuju. Koštunjevo voće generalno veoma skupo i po prodavnicama. Jeste. Koliko je kod vas, eto recimo, koliko košta badem, kikiriki, lešnik, kako idu cene? Pa kikiriki je 350 dinara kilo godinama i prženi i pečeni, 300 je sirovi. Badem i lešnici, orasi su svi po 1000 dinara, to je onako dosta fina cena. Suvo grožđe 350, leblebije makedonske su 600, suve smokve 600. I uglavnom cene ne menjamo godinama, tako da su ljudi navikli na te neke onako stabilne cene. Pa onda dolaze stalno, a i tu sam već 22 godine na pijaci, pa me ljudi znaju i onda fino ide posao, ne mogu da se žalim. Šta se više kupuje kod vas, čokolada ili voće? Pa nema čokolada, jedno stop nas jure inspekcija, tako da ima nešto malo te šogete i čokolada, nema neki izbor čokolada kao ranije. Malo nam se žale ove piljare i ostale radnje što imamo jeftinije cene, pa onda inspekcije. Koliko je čokolada kod vas? Pa ja imam trenutno samo šogete i čokoladovu na kockice. One su 90 dinara, kao i u drugim radnjama, a ovo nešto drugo nema. Znači, tu smo prekinuli se rad sa čokoladama, jer ne isplati se plaćati kaznu zbog čokolade, pošteno. A ovo ostalo je malo jeftinije nego u radnjama. Inače, kako ide prodaja danas, juče, vikend? Ide prodaja, ja za nedljom ne radim, zna se, znači, nedljom odmah na dušu. Ovako, preko nedlje ide standardno. Pošto je sad malo sezona odmora levo desno, pa onda manje ljudi ima u gradu, ali zato ima dosta ljudi koji su došli tu malo na odmor, pa se tu dopunjemo. Uglavnom ide osrednje onako, ne mogu da kažem, ni loše ni dobro. Subotom malo više zbog komšija Bugara, oni dolaze uglavnom po ovo suvo voće, po bademe, orase, lešnike, jer to je mnogo jeftinije nego gore. I onda evo, vi ste se ovde pored pijace, na ulici ovaj, prodajete povrće, tu su paprike, krompir, krastavac, šargarepa. Kako idu ovih dana? Jesu mušterije zainteresovane? Pa, ne ide mnogo jako prodaje. Slabo. Nema narod. Slabo prodaje ide. Kuda ti kažem, paprika te ljute je 5 dinara, tamo. Ovo ti isto 5 dinara, 3 dinara. Ali slabo narod ide. Tu jedna vaša koleginica sa pijace kaže sezona godišnjih odmora, tako da ni nama prodaja nešto mnogo ne ide. Da, da. Sezona godišnjih odmora, narod je na more i slabo, slabo ide. Kad bi trebalo da krene navala kada su zimnice u pitanju? Pa ja mislim, tu negde vi uvek to praktikuje posle vašara. Da, tamo, krajem, početkom ovaj... Krajem avgusta, početkom septembra. Da, da. Šta se kod vas najčešće kupuje ovih dana? Pa da ti kažem, najčešće, pa malo paprika ide više.
paradajz uopšte slabo, vidim slabo se prošli, 50 dinara je 30-50, slabo. Ima li tu razlika, sorte su onaj roze crveni, koji više piroćanci vole? Piroćanci više vole roze paradajz. On je malo skuplji? Da, da. Ali i kvalitetniji, jel tako? Da, da. Hvala vam. Pa nije loši ovaj sad paradajz, ali većinom idu na roze. Dobro.